Zvuci harmonike uskoro će se čuti u emisiji našoj ovde, zato što je moj gost nastavnik harmonike i umetnik Momir Marioković. Dobrodošao, Momire. Ja ću te zamolim da nam nešto odsvršilo, obožavamo harmoniku. Hvala na pozivu, vrlo rado. I ti obožavaš harmoniku, to je već očigledno. Pa nam malo reci kako nastaje ta ljubav prema instrumentu, da li je to još kad si mali bio i kako je izgledalo sada do ovog trenutka kad si zapravo i nastavnik harmonike? Pa jeste, od samog početka, pošto meni tata svira harmoniku, ja sam odrastao sa time da on vežba uvek sa orkestrom, da svira, ne znam, u Centru za kulturu, da svira privatne proslave, rođendane, Srpsku novu godinu. I odrastao sam jednostavno sa puno muzičara kući. Sestra isto upisala muzičku školu, kao i ja, zajedno smo išli u muzičku. Gde je to bilo? To je bilo u Kučevu. U Kučevu, u Srbiji. Tako je, da. I onda jedno po jedno, prvo takmičenje, drugo takmičenje, prvi nastupi, prvi ansambli, pa onda kamerna muzika u srednjoj školi, pa orkestar, pa takmičenje sa orkestrom, pa solo. Jednostavno, to je vremenom dovelo do toga da harmonika bude moja obsesija. I onda je došlo vreme studija, ali tako? Jeste, to znači put ka Austriji. Prvenstveno je bila ideja švajcarska, pošto moja sestra u to vreme studirala već solo pevanje, džez pevanje u Cirihu. I onda je bila ideja, ok, meni je to jako interesantno, da sam tražio zajedno sa profesorom iz Srbije, tražili smo zajedno šta je za mene neka dobra solucija, pa je bilo, neke opcije su bile u Srbiji, kao što je Kragujevac, Beograd, bilo je to i Niš i Cetinje opcija. Onda sam po preporuci jednog prijatelja, profesora harmonike, došli do ideje da to možda bude ipak Beč, a ne Švajcarska, ne Srbija. Beč kao oduvek neki centar između istoka i zapada. Jednostavno, postoji razlika između interpretacije na istoku, na zapadu muzike uopšte. I poneo sam neko znanje koje sam stekao u Srbiji i onda sam to na neki način upotpunio ovde sa jednostavno raznovrsnim stilovima, orkestrima, nastupima, profesorima. Jednostavno je to upotpunilo neko moje znanje i povećalo želju za ovim instrumentom svakako. Sviraš i narodnu, ali tako, tradicionalnu muziku. Sviraš i ozbiljnu. Sviraš i džez. I baš onako kad pratim tvoj rad i kažem, Bože, pa koliko muzika zapravo ima i tih stilova i to nisu određeni stilovi, nego verovatno kada se vi muzičari nađete pa svako svoj neki, da kažem, prepoznatljivi, ono što nosi u sebi, pa izražava kroz muziku, pa to je fenomenalno. Definitivno. To me najviše doprino ne samo rad, već mogućnost nastupati u raznim sastavima. To da. Jer, mislim, svako od nas sedi kući, uči, vežba, ali dok ti odeš na scenu, dok sviraš neke različite projekte i ako si spreman za neki izazov, onda upotpunjuješ svoje znanje i rasteš jednostavno kroz te druge stilove. Baš džez, naravno tu postoje neki standardi koji bih mogao da odsviram, ali to je neka branža, to je stilistika koju najmanje poznajem, a u stvari najviše volim. Volim jako da je slušam. Narodna muzika je nešto u što sam odrastao, igrao u folkloru, svirao u folkloru. I ovdje sada sviraš, da kažem, šef si orkestra. Tako je, vodim orkestar pri Bambiju. Da, skoro smo imali takmičenje dečjih ansambla. Tu sam osvojio jednu nagradu, specijalnu nagradu za muzički aranžman. Zatim smo imali godišnji koncert, koji je u stvari jubileum koncert 50 godina, koji ti to najbolje znaš. Si pisala knjigu, naravno. Hvala ti na tome. Spomenula si i nas, orkestar tamo. I naravno klasika je deo mog obrazovanja, jel te, od malena. Kroz školu smo najveći deo radili i klasičnu muziku, transkripcije za harmoniku i originalna muzika na harmonici, koja je praktično nova muzika, što bi Austrijanci rekli Zeitgenössische. Šta bi ti preporučio sada ovim nekim mladim ljudima? Ja stalno hoću da izvučem neko dobro za njih i da možda evo upravo tvoje gostovanje bude presudno da oni izaberu nešto što vole, pa sad evo slušaju tebe. Šta bi ti imao kao savet? Zašto muzika? Šta muzika donosi? S jedne strane, kao Momir bih rekao, ako volite da se igrate, igrate se dalje, igrate se stalno. I onda, da li je to kroz muziku, da li je kroz slikanje, da li je kroz sport, u svakom trenutku je to jedna igra. A kao muzičar uopšte u ovom slučaju,
rekao bih da mora da postoji ta neka pasija, ta neka želja, ta neka motivacija za muzikom i naravno za instrumentom. Koliko god to nekad bilo i teško i dosadno i naporno i pod nekim, ne znam, različitim okolnostima, treba biti jednostavno istrajan i raditi to što voliš. Ako je to što voliš, nema granica. Vežbanje je obavezno. Koliko sati dnevno se vežba instrument? Ja bih rekao nikad dosta. Zato što Pa dobro, jer ima, ne? Uvijek je moja sestra pričala, uvijek je pitala kao, pa jesi navežbao do kraja? Znaš, kao vežbaš, stalno nešto vežbaš. Jesi li navežbao? Kao, to je, sad, ok, sad pauza. Ne, nije pauza, nema nikad pauze. U suštini, iz dva razloga. Jedan je zato što time vežbamo i svoju glavu, svoj mozak, koncentraciju, maštu. I drugo, naravno, naše ruke moraju da budu u dobroj kondiciji, kao i u bilo kom sportu. Ne možeš da treniraš fudbal 2 meseca godišnje i onda 10 mjeseci ne radiš ništa. Kako se vežba ruka za harmoniku? Misliš? Da, mislim na instrumentu, da. Na nikakve posebne vežbe. Jednostavno na instrumentu postoje vežbe koje doprinose tehnici u smislu stabilnosti ruke, otkucaja, udarca, raznih tehnika sviranja i onda kad savladaš bukvalno taj tehnički deo, onda mnogo lakše možeš da se izražavaš i da odsviraš nešto što ti onako na srcu leži. Ovo mi se sviđa da se izražavaš. Znači, muzikom se izražavaš. Tako je. Muzika je sredstvo komunikacije. Divno, ovo mi se sviđa. Ali da li znaš da je muzika jedini jezik na svetu koji nema granica? Odnosno, svi ljudi ovog sveta razumeju muziku. Imam super primjer za to. Došao sam u Beč, položio prijemni i sad, naravno, prvi semestar. Znam 3 reči nemačkog u redu. Naravno, pričao sam i engleski još tada. I imali smo neku pauzu na fakultetu i sad seli smo u jednu učionicu gde postoji i orgulje i klavir koncertni, super opremljena učionica tu u gradu. I niko od nas ne zna nemački, svi znamo engleski. I onda je bila ideja kao ajmo samo da sviramo. Onda je jedan uzeo kontrabas da svira, čelo, klavir, harmonika, flauta, violina. I mi smo 2 sata svirali bez da smo progovorili jednu reč. Isprijateljili se kroz muziku i razumeli se muziku. Da nešto ne pogrešim i da ne nabrajam, reci mi onako tebi šta je posebno drago, nešto što si uspeo, što si osvojio ili negde bio, to je za tebe bilo značajno u tom trenutku, a i u buduće. Šta bi izdvojio ovako iz tvoje, da kažem, muzičke karijere? Izdvojio bih nastup na solistička jedna tačka sa simfonijskim orkestrom u Concert House-u. To je bio koncert Christmas in Vienna. Divno, bila sam. Da, 2022. to bilo prošle godine. Ne, već pretprošle. Svirao sam jednu rusku pesmu sa solistima i sa celim orkestrom i bio je hor bečkih dečaka i bio je još jedan hor. I zahvalio bi se kompozitoru Johnnyju Bertlu, Austrijancu, koji je dugo svirao sa Ludwigom Hirschom, jedna velika ličnost, pokojna ličnost sveta muzike u Austriji, pop muzike. To bi bio jedan nastup koji bih izdvojio. Izdvojio bih turneju u Kini sa bendom Hotel Balkan. Pa to. Risto Nikolić je već bio u jednoj tvojoj emisiji. Jeste, je pre mnogo godina, ali moram ponovo. Tako, bilo je to davno. I uspeli smo da organizujemo jednu turneju od 11 ili 13 dana sa 6 koncerta. To je bilo... U Kini, šta ste svirali? Svirali smo našu kantautorsku Ristovu muziku, tako da nismo radili kovere. Baš smo se trudili da budemo jedinstveni i predstavili to u Pekingu, u Šangaju i u Ningboju. I to je bilo stvarno interesantno. Jedna prava muzička avantura, predstaviti Kinezima Balkan. Tako je. Odlično. Svaka čast za ideju. Evo, došlo je vreme da se rastanemo. Ja ne bih da se rastanemo bez muzike, izvini. Ako možeš malo, ne znam da li si planirao, bar nešto da nam osviraš i šta će to da bude? Vrlo rado. Evo, ovih dana se spremam za taj Svetosavski bal, pošto sam kao i prošle godine nastupat ću tamo sa simfonijskim orkestrom, sa Narodnog pozorišta Srbije i nastupat ću kasnije i sa bendom A Muzika iz Udruženja Kultura. I umetnički direktor Milorad Samardžija nam je dao puno domaćeg zadatka, tako da ima tu šta da se vežba. Evo, baš sam pre tvoje emisije vežbao jednu numeru koju treba da odsviramo zajedno sa simfonijskim na otvaranju. To je numera Bojarka. To je jedna naša stara igra koja će se igrati na balu. Divno.
Bravo, oduševljena sam. A da li mogu spontano, volim jednu pesmu, tamo negdje iz tvog kraja. Ne znam ni da izgovorim na vlaškom. Mendram ja. Jeste? Može. Može, malo samo, molim te za mene. Da, hoćeš ja da kažem, da je iznenađenje za tebe ili ne? Malo, ne, evo svire, pa ide emisija. Ti si kraj. Ko da se... Pa hvala ti, Momire, mnogo. Vrlo Nismo rado. rekli, kako se zove pesma? Pesma se zove Mendram ja. Dobro, to znači... Ne? Draga moja. Draga moja. Dragi moj Momire, hvala ti puno što si ulepšao ovu emisiju i vidimo se na ovim muzičkim događajima, balovima i svima. Važi? Hvala tebi puno, hvala, pozdrav svima, hvala.